Jovana i Srđan. Predstava Pijani u režiji Borisa Liješevića i izvođenju Ateljeja 212 proglašena je za najbolju predstavu na nedavno završenom 61. serijnom pozorju u selekciji nacionalne drame i pozorišta. Serijnu nagradu za glumačko ostvarenje žiri je jednoglasno dodelio i glumcu te predstave Bojanu Žiroviću i mi smo ga onda zvali u gost. I došao je. Dobro jutro. Dobro. I dobrodošli. Sve hvala. Čestitke. Hvala, hvala. E, ali kakvi su utisci? Dakle, kada pričamo o jednom ovako velikom pozorišnom festivalu, onda, bez obzira na to koliko glumcima zapravo nagrade nisu prioritet, nego je prioritet ono kako publika na predstavu reaguje, ovo je važno, ovo imponuje. Ovo je lepo u karijeri imati upisano. Pa jeste, i poklopilo se. Publika je lepo reagovala i onako i žiri je to procenio. Eto, pored mene, predstava je proglašena za najbolju predstavu festivala i Sterline nagrade za glumu dobio još i Bane Trifunović i Marta Bjelica, tako da smo stvarno dobro prošli i negde je, nastavljamo uspeh na Sterlinom pozorju od prošle godine gde je predstava Kazimir i Karolina isto, ja mislim, čak i više Sterlinih nagrada dobila, tako da, eto, nekako dobro nam ide. Pa ide vam odlično, da, ali kada se predstava premijerno je prikazana u februaru ove godine, tako, dakle, da. Nije to neki dug staž koji imate. Ali, bez obzira na to, kakve su, koliko je puta do sada igrana? Jel znate? Pa, otprilike ide jedno četiri puta mesečno. Da. Da, reakcije publike su svaki put dobre i da li uopšte, kada se sprema neka predstava, o tome razmišljate, kako se ova predstava radila i uopšte kako se došla na ideju da se ova predstava nađe na repertoaru Ateljeja 212? Pa, Viripajev je, Ivan Viripajev, koji je pisac teksta, ruski pisac, je vrlo prisutan na beogradskim scenama, tako da on sam prolazi kroz mnoge ovako faze, vrlo je strastveno piše, bavi se negde, kako bi rekao, nekim suštinskim temama, pitanjem smisla, pitanjem ljubav, smrt i tako, nekim onako glavnim temama koje se dišu za čovjekovog života i nekako on to duboko sam proživljava i želi ta svoje doživlje sa ljudima da deli. Tako da kada se pojavio njegov novi tekst, bilo je negde zaočekivati da će ga neko od beogradskih pozorišta uzeti i postaviti. Eto, srećom, mi smo došli do njega i odlučili se prvi da to napravimo. Boris je se prihvatio da to režira, tako da radili smo ga, kako bi rekao, kao i sve ostalo. Tražili smo odgovarajući ključ. Šta je ključ? Kada imamo, da, kada imamo priču u kojoj imamo 14 likova koji su iz različitih razloga pijani. Pijen, da. I onda, uopšte kada se priča o alkoholu, ako se ne priča na neki prost način, da ne kažemo prostački, onda dolazite do toga da je alkohol nešto što vam pomaže da shvatite suštinu pa života negde, pa, ili da budete iskreni sami prema sebi. Da, jedno i drugo. Tekst je pisan za nemačko pozorište i tu u preduslov pijanstva nije nekakva nekakav bezizlaz materijalni ili neka teskoba ove vrste koju mi proživljavamo recimo ovde. To je bukvalno neko pitanje osmišljavanja života. Znači, to je kao alkohol koji dođe kao neki anestetik i kao neka mogućnost da se čovjek otvori i da negde dublje pokuša da se otvori prema drugom i da negde dublje sagleda problem pred kojim se nalazi. A svi su u problemu. Materijalne prirode. Da. Pa pitanje je smisla, znači suočavanje sa smrću, bolešću, ljubav, izneverena ljubav, nova ljubav i tako. Da, i koliko su ti problemi u stvari na zapadu, s obzirom da kažete da je pisano za nemačko pozorište, koliko su ti problemi nešto o čemu mi ni ne sanjamo da su problemi ili su nam problemi isti, živeli u društvu koje je uređeno, koje je onako na oko, barem nama koji živimo sa strane, deluje kao društvo kako bismo mi želeli da živimo. Oni verovatno imaju identične probleme u suštini, da. I u pozorištu kao i mi. U suštini, da, samo što su nama eto ti suštinski problemi zamaskirani ovim egzistencijalnim problemima, ali i onda je dragoceno to videti mislim da publici to prija da nekako pogleda nešto drugo i negde gde se stvar oguli tako do same suštine. A na kraju da izađe tako što kaže sebi, možda moj život i
I nije tako strašan ili kaže se... Mislim da da. Mislim da pisac ima tu optimističku neku viziju sveta. On je hrišćanin i iz te hrišćanske perspektive to se gledava, tako da taj neki smisao koji on osjeća u tome osjeća se i u tekstu i mislim da se osjeća i u realizaciji. Da li je poenta da se na kraju pa i vaš lik da kaže da na svetu postoji ljubav, postoji nada, vredi živeti, lepo je živeti, život je lep, je to nešto što treba da bude suština sa kojim ćete izaći? Da, apsolutno. Šta spremate za neki naredni period? Obično svi kažu, evo ja sam vas prvo pitala kad završavate sezonu, blago vama glumcima, koliko imate slobodnog vremena tokom leta, ali to baš i nije... Pa nije baš tako. Nije baš tako, da. Da, nije baš tako, zato što da bi se pravile tako, eto mogu da se pohvalim da imamo dosta uspešne sezone, proteklih nekoliko sezona u ateljevu i da bi one bile takve, mora da se uloži puno vremena i energije u pripremu tih sezona, ali eto jeste neko vreme kada ima dovoljno vremena da se time bavi, znači čita se, radi se, razgovaramo puno o tekstovima koji su eventualno u mogućnosti da se realizuju u sledeću sezonu. Sledeća sezona nam je i godišnjica, 60 godina 2012, tako da to je isto jedan dodatan povod da se bude vrlo oprezan pri izboru tekstova, da se nađu neke najbolje moguće rešenja. Tako da jeste ono u principu, nažalost, opada poseta u pozorištima, tako da... Stvarno, da, opada, pa negde već kad krene lepo vreme... A to mislite zbog lepog vremena, dobro, da, to je logično. Opada poseta, tako da... Bilo je pokušaj, igrali smo mi ranih godina i do 15. jula, ali je to onda vezano za neke projekte, neku posebnu pripremu. Treba posebna animacija da bi neko došao. Da, i to treba pripremiti, za to je potreba novac. Jeste, ali kada ovako pričate, onda pretpostavljam da već znate na čemu ćete raditi tokom leta. Ja trenutno sad radim dve predstave koje nisu u kući, radim kao gost u Beogradskom dramskom pozorištu i jedan nezavisni projekat koji će se igrati u Beogradskom dramskom pozorištu i očekuje me neka snimanja za nekih televizijskih serija, a onda konkretno u Ateljevu 212 ne znam tačno, znači to se još pripremaju stvari za jesen, tako da ćemo da vidimo. I trebalo bi da počnemo sa pripremama na tekstu Milene Marković, na ovom tekstu Milene Marković. Mislim da će to Snežana Trišić režirati, tako da eto, to je nešto što... Dosta ćete imati posla. Hvala vam mnogo na gostovanje i sve čestitke. Bojan Žirović, jedan od ovogodišnjih dobitnika Sterijine nagrade. Jedna nemačka kompanija predstavila